Dobro, vreme je za bajku, gospodo. Hoćemo da publika bira ili imate vi neku ideju šta biste igrali? Može ideju, gledali smo početak emisije. Imate neku ideju, a? Hajde. Dobro, izvolite kolega Ričeviću. Dva potpuno pijana druga u Zagrebu. Sklanjajte, decu! Šetaju se tako jednim zagrebačkim trgom. Dva potpuno pijana prijatelja sedu na klupu i pogleda ovaj jedan pijan drugu i kaže... Izvini, ja stvarno moram te pitam, kako da misliš jednim zagrebačkim trgom? Mislim, ima samo jedan zagrebački trg. A to da zato sam rekao... Kaže se jedinim zagrebačkim trgom. Šetaju se, da, i sednu na klupu. I sad ovaj jedan kaže ovom drugom, jesi vidio nekad tuđe mokrilo? Kaže on, mojim? On kaže, i ja tebe. Kaže, ovaj, izvini, šta ti je to mokrilo? Oh, više sa vama preko Drine, treba im objasniti. Ti, šta je to mokrilo? To ti je oluk, ako razumeš na šta mislim. Nego, kad si već tu, frende, da li bi želeo da budeš obljubljen? Na ovom divnom trgu, ako te nije blam što te Konj i Ban Jelačić gledaju, kaže, ajma, čuj, stari, fakat me nije bed, ništa, ono. I ovaj samo čuješ, šššt. Ne moramo se fakat, možemo se i nešto jednostavnije, ako sam na to mislio. Vidiš, ovo je mokrilo. Stoji na djeconosačima, to su djeconosači, dva djeconosača i mokrilo od ozgo. I on kaže, vidi, ja... I to sad može ići drito u tebe. Ne. A ovaj drugi kaže, ne, brate, ne bi ja trebao da kažem na tu ideju. Ne, ne, to mi Zagrepčani kažemo tako. Tako, i sad malo razmišljam o tome kako to stoji na tim deconosačima. Gde si učio medicinu, na kakvom zagrebačkom veleučilištu? A ovaj kaže, dobro, družaću, mi pričamo celo večer, ovdje ću ti da pređeš na stvar, kaže, ja ću prezimu. Na stvar, zato što jest da ovo totalno deluje da nije u krivu, da je ovo skroz pravo i ako bi ti mogao da... Da nešto uradiš, ovo mokrilo je malo, može li porast mokrilo? Kaže on, ovo je jedno zagrebačko mokrilo, ono rijetko raste, ali ukoliko ti budeš bio dobar, možda poraste nekih 12-14%, ne? Hoćeš li prići da pogledaš trenutno stanje mokrila? I ovo šta će priđe, kao pogleda mokrilo, onako, crvenkasto malo, vuče na tamnije i on priča ovako i ovako, jedan, test. Kaže, šta radiš? Kaže, radio sam na televiziji pa i provjeravam samo da radi. A gdje si radio na televiziji, pita Zagrepčan. Kaže, na Novoj S, radio sam večer sa Ivanom Ivanovićem, jako dugo i bio sam jedan od panelista tamo. I malo pre si rekao, gledam sad ovo tvoje, kako god da si ga nazvao, kaže mokrilo, da, mokrilo. Malo si me slagao kad si rekao da ništa nije u krivu. Ovo malo čini mi se da... Čini mi se da je skroz u pravu. Pa da li bi ti možda želeo da upravo uđe u tebe? I na to Perišić kaže, čekaj, nisam završio cijelu ovu priču. Čovjek mokrilo, znači... Ovo je potpuno izgleda kao mokrila koje sam uvijek vidio u Hrvatskoj kada dođem da gostujem. Nije ništa specifično. Zašto ti misliš da bi ja sad volao s njim nešto da radim, kaže on. I druga stvar, do sad bih već popušio 2-3. Mislim, dok se ti raspričaš i to, jedino što mi ovdje smeta je, brate, što smo... Mislim sami. Ja sam navikao neko da me gleda, kaže on. Gledajte, policija tamo. Oni su mi platili da te nateram na moje mokrilo. To im je neka opklada. I, Perišić kaže, onda ne dolazi u obzir. Pristao sam večera. Pristao sam bioskop, pristao sam kafa, pristao sam maženje, pristao sam ljubljenje. Na ovo ne dolazi obzir. Kažem, čuj, onda... I tu Periša gleda i kaže, da sam Shane. Dobro! Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.